Ovo je 19. epizoda serije Kako sam se udala za Maharadžu Rubija. Da biste razumeli celu ovu seriju i ovu epizodu, pogledajte svih prethodnih 18 epizoda koje se nalaze u jednoj playlisti videa Maharadža Rubi i Luna. Kao što možete da vidite, da sam obučena u sari i nalazim se trenutno na ostrvu u Indiji s Maharadža Rubijem i ovdje sam došla sa njegovom majkom, kako ste mogli da vidite u prethodnoj epizodi. Ja sam se stvarno mnogo bojala, jako sam se bojala ovog dolaska ovdje s njegovom majkom. Bojala sam se šta će ona da mi uradi, bojala sam se da mi ne stavi nešto u neki čaj da popijem, jer prosto sada sam otkrila da nijedan rubi nije umro, da su oba rubija živa, da je moj rubi živ. To što je on meni poklonio kuću, palatu i što je drugih 8 žena nestalo iz njegovog života, ili sam ja bar mislila da je 8 žena nestalo, jer prosto posle njegove navodne smrti, kada smo rubije sahranili, one su sve nestale, otišle, vratila se svaka u svoju zemlju. Ja sam vam rekla u prethodnim epizodama da je Rubi bio oženjen sa 8 žena i svaka je bila iz druge države. Ja sam jedina bila bela žena koja je bila udata za Rubija. Ostale su bile uglavnom tamnopute. Ne crne, ali tamnopute. Ja sam žena koju je Rubi mnogo volao. Ja sam mnogo volala Rubija. Međutim, problem je bio njegova majka, koja nije mene uopšte volila, jer ona je želila da njena snaja bude iz Indije. I ona nam je pravila mnogo problema u životu i to što me je sad dovelo na ovo pusto ostrvo, u stvari na ostrvo koje je Rubijevo ostrvo, to znate da sam već ovdje bila, pogledajte prethodne epizode. Međutim, ovdje Rubi ima veliku palatu i to ostrvo je samo njihovo ostrvo. I ona me je tu dovela, tako da sam ja sada vidjela da postoji, da je tu i moj Rubi, nije umrao, i da je tu njegov brat koji također nije umrao. Ja sam se također jako bojala njegovog brata. Njegovog brata sam se strašno bojala. Njegov brat je neko ko je mene stvarno mnogo maltretirao, koji me je lagao, koji je želao da se predstavi kao moj Rubi sa kojim sam živjela jedno određeno vrijeme, ne znajući da to nije moj pravi Rubi. I tako, jer oni su braća blizanci, oni su potpuno isti, vidite, razlikuju se samo po tom prstenu. I tako, ja sam bila jako umorna od puta i legla sam da spavam. Razmišljala sam dugo o onoj ženi kojoj sam obećala da ću dati 100.000 eura da mi prevodi što oni pričaju, jer oni kada žele da pričaju, pogotovo njegova majka, oni pričaju na indijskom i ja ih uopšte ništa ne razumem. To je za mene bilo strašno. Oni su svašta meni mogli da pričaju iza leđa. Tako, ja sam legla u krevet i vrlo brzo sam zaspala razmišljajući o ženi, znači kojoj sam obećala da ću je platiti da mi prevodi. Međutim, u toku noći ja osjetim neko mene po rukama, ovako po leđima, pipa me neko u toku noći. Ja sam, mislim, mrak potpuno, ja skočila, ne vidim ništa u sobi i brzo hoću da upalim svetlo, međutim, neka ruka me zadržala da ja ne upalim svetlo pored kreveta. Ja sam se, ljudi, zaledila u krevetu. Ja sam se zaledila. Ja nisam znala prvo da li je muško ili žensko, ali ruka je bila jako snažna i velika, tako da mi se učinilo da je muškarac. Međutim, ko je ušao u moju sobu? Oni imaju toliko ljudi, toliko posluge u tom dvorcu, razumijete? To je nemoguće koliko ljudi. Međutim, da li se neko ušunjao od posluge u moju sobu, da li je nekog poslala njegova majka da me ubije, da li je Rubijev brat ili je pravi Rubi. Pazite, ko je došao u moju sobu? I ja ustanem i sva počnem da se tresem i sednem u krevet. I pitam, na engleskom ga pitam, ko si ti, ko je to? I on stavi mene, uhvati me za ruke da ne mrdam. Ja sedim u krevetu, za ruke, ovako me uhvati. Ja sedim i on upali stonu lampu. Ja pogledam, vidim Rubi.
rubi pored kreveta. Međutim, veliki je problem što sada nisam znala da li je moj rubi ili je njegov brat. I ja hoću da pogledam prsten, međutim, kako on mene drži za ruku ovako, ja ne vidim prsten, drži, jer me drži obim rukama za moje ruke. Ja ne vidim prsten, ja ne znam ko. I on meni kaže, I love you so much, kao, mnogo te volim ja, srećan sam što si ti došla i ovde na ovo ostrvo, jer je ovde postalo nepodnošljivo, ovde više nisam mogao da živim bez tebe i drago mi je da si došla. I onda me jako zagrlio i čvrsto me zagrlio i počne me ljubi po licu i on je, ne mogu da vam pišem kako je reagovao, kao prosto neverovatno nekako, mislim, ja sam se uplašila, mislim da je poludeo, razumete, ali najveći mi je problem što ja ne znam da li je to moj rubi ili je to ovaj drugi rubi, pa plus noć, probudio me neko, ne znam koliko sati. Samo vidim ovako, ta stona lampa nije bila mnogo jaka, ali vidim da je rubi, međutim ne znam koji je rubi. I ja ga onda pitam šta hoćeš od mene, a on i dalje ponavlja da volim te, volim te, volim te. I ja počnem da plačem, i ja počnem da plačem, ljudi, ja počnem da plačem i suze samo lete i on meni briše suze i kaže nemoj da plačeš i nemoj da plačeš, kaže ja te mnogo volim, ja te mnogo volim, ja ne mogu da živim bez tebe, ne mogu da živim bez tebe. I ja kažem, Rubi, da li si ti? A pitam da li si ti Rubi, jer Rubi je i njegov brat, pazite, da li si ti Rubi? On će svakako da kaže jesam, jer Rubi je jedan i drugi. Međutim, jedan je Rubi sa jednim B, a jedan je Rubi sa dva B, znači dva brata blizanca, ali oba se kaže Rubi. I sada kako ja znam ko je moj Rubi, da li je ovo moj Rubi, uopšte ne mogu dosta. A on, ljudi, miriše, nemate pojma koliko. I on mene tako zagrlio i ovako me ljuška, ljuška, a ja drhtim kao prut, drhtim da se pomerim, jer ja prosto ne znam ko je to kod mene došao. Ko je došao ove noći u moju sobu, u moj krevet? Ko je došao i ko mi govori da me voli? Mislim, da li je to moj rubi? Ako je to moj rubi, onda je u redu. I ja uzmem polako njegovu ruku i povučem i hoću kao da stavim njegovu ruku u moju ruku. Ovako sam htjela da stavim, znate. I samo da vidim koji je prsten. Da li je to, mislim, ovo je, znate sami, moj vernički prsten koji mi je Rubi kupio, ali htjela sam da vidim njegov prsten i ja ovako pogledam, uzmem ruku, ja, ljudi, pogledam crveni kamen, crveni kamen, crveni kamen, ja se oduševim, ja onda njega zagrlim, ja kažem, Rubi, to si ti, Rubi, a on kaže, ja sam, ja sam. I ja sam tako bila sada srećena, jer je tu u stvari bio moj Rubi i on meni kaže da me voli i ne može da žive bez mene. Ja kažem, šta ćemo da radimo, Rubi, a tvoja majka? A on kaže, ona se sutra vraća nazad za Indiju, ide za New Delhi, a mi ćemo sami da ostanemo. I odlazi, kaže, i moj brat, tako da ćemo mi sami da ostanemo na ostrvu. Mene preplavila tako neka toplota, neka ljubav i tako neka lepota, da ja nisam mogla da verujem. On kaže, sutra ujutru kada se naspavaš i kada popijemo čaj i kada doručkujemo, oni već neće da budu tu, a onda ćemo mi da idemo da jašemo slonove, jer smo imali dosta slonova, smo imali, znam, od prošli put kada sam bila. Tako da i njegov otac je meni poklonio jednog slona, to se sećate iz prethodnih epizoda. I ja sam toliko bila srećena, nisam se nadala, toliko sam se ja bojala njegove majke, ali ovo je totalni bio preokret, jer sada, pazite, sve se menja, ako Rubi ja sama i ostanemo na ostru, meni nije bitno, ja mogu sa Rubijom da budem sama, ja se njega ne bojim, jer Rubi meni neće da učini ništa, ja to znam, ali znam da sam sigurna sa njim i da ću imati lepo vreme, da ću da provedemo lepo vreme i tako. Tako da Rubi je ostao tu sa mnom još neko vreme i onda je otišao da me ostavio me tu da spavam, da se odmorim, otišao je u svoju sobu da spava i ja sam tako srećno zaspala. I sutra dan ujutru pokucala je žena neka na vrata da me probudi, otvorila zavese, širom svetlo je ušlo, već je verovatno bilo kasno, mislila sam, a jeste bilo
prošlo je više od 10 sati, dan je davno svano i ja ustanem polako, ona mi je već spremila garderobu koju treba da obučem. Kada sam ja sa njima, ja nemam šta da brinem šta ću da obučem, uglavnom sari i sari se nosi i tako neke obične haljine, ali prosto sari samo se uvije oko tela, mnogo je dugačak sari, jednom prilikom ću da vam pokažem, imam ja mnogo sari u mnogim različitim bojama, različite sari imam, tako da ću da vam pokažem kako ja sama stavljam sari, kako ga umotam oko tela, to sam naučila, naučile su mu u stvari te žene, ja kada sam tamo bila sa njima, ja to nisam morala da radim, jer to one tako spretno začasala sam posle, naučila pa sam to i sama. Ja uvek kada sam bila u Indiji, kada sam živjela, bilo na ostrvu, bilo u New Delhiju, bilo gde da smo bili u nekoj palati u Indiji, ja sam uvek nosila sari, ali kada smo bili u Londonu, sari sam nosila samo za izuzetne prilike, kada su dolazili ti ljudi na bankete. Tako da ja odem, kada sam se obukla i ova žena mi je sve pomogla i tako ona ostala da sređuje sobu, ja sam izašla i otišla stepenicama polako dole, jer kuća je ogromna, palata, ne može čovjek da se snađe, stepenice, znate, idu ono i sa jedne strane i sa druge strane, pa se dole spuštaju. Ja siđem dole i dole na stepenicama Rubi mene čeka i on čeka me, zagrli me, poljubi me Rubi i pita me kako sam spavala i opet kaže volim te i zagrli me i odvede me za ogromnim stolom. To je sto, mislim da mogu otprilike 100 ljudi da primi, koliko je to ogromno sto, ogromna trpezarija. Tako da smo mi nas dvoje seli za tim stolom, Rubi je seo na začelju, ja pored njega i tu su već bili 5-6 njih koji su nam servirali doručak. I tako tu smo malo pričali, više smo onako se gledali, bili smo srećni i ja nisam morala ni da pitam, već sam znala da njegova majka, pošto nigde nema ni brat, da su otišli za Indiju, znači za New Delhi u njihovu kuću i da smo Rubi i ja ostali ovde sami. Onda je, kada smo mi završili doručak, to je trajalo doručak prosto jedno sat vremena, smo doručkovali i kafu i pili čaj i tako polako uživali i došao jedan čovjek i kaže Rubiju da su slonovi spremni. Onda sam ja izašla sa Rubijem van i moj slon je bio sav okićen u zlatu, skroz u svim bojama okićen. Imao je, pošto je Rubij znao da ja mnogo volim pink boju, sve pink različite pufnice imao, skroz slon okićen i po ušima i skroz je bio okićen u pink i Rubijev slon. Imali smo još 3-4 slona koji su išli za nama i sa nama su išli jedno 10 ljudi koji su nas vodili da šetamo, da nam se nađu za sve što treba. Oni su nosili hranu, nosili su vodu, nosili su oružje ako neka životinja napadne, jer na ostrvu je bilo puno životinja divljih. Mislim, ostrvo je bilo totalno naseljeno, na ostrvu je samo bila palata Rubijeva i to znate, i jedan tamo kao mesto gde brodovi stižu da donesu hranu, to je malo mesto, tašce jedno, i tu je brod Rubijev također stajao uvek. Rubi i ja odavde sa ostrva uvek smo odlazili avionom, mali avion se spusti i ili helikopterom odemo do susednog mesta gde je aerodrom i imao je Rubi nekoliko svojih aviona i ja nemam pojma koliko aviona imao, tako da smo odatle uvek odlazili avionom ili helikopterom sa, ili recimo imao je na svom velikom brodu koji nije bio ovde, bio je na drugom mestu, ali ima brod na kome sleću avioni i sleću helikopteri. Tako da smo od ovog trenutka Rubi i ja nastavili jednu lepu ljubavnu priču i nastavili naš život na ostrvu u Indiji. Međutim, naravno znala sam da to ne može večno da traje, da je to jedan određeni period i da će to sve da se završi. Šta je bilo kasnije, pogledajte u sljedećoj epizodi, to će biti 20. epizoda Maharadža Rubi i ja, koji je bio oženjen sa 8 žena i ja sam bila jedina plava žena, njegova 9 žena.